Sada samo želim da budem uz decu. Žena koju je nasilni muž brutalno pretukao motkom sekserom izašla iz bolnice, o užasu koji je preživela nema snage ni da priča dobro sam. Izašla sam iz bolnice i sada samo želim da budem uz decu. Razumite da nemam snage da pričam o svemu što sam preživela. Kaže za Blic NV, iz Zablaće kod Čačka koju je krajem prošlog meseca muž Goran V brutalno pretukao i zlostavljao. Pomahnitali muškarac je ženu toliko svirepo tukao motkom sa ekserom da joj je otkrinuo i jedno uvo. Kako saznajemo, NV je pre nekoliko dana izašla iz bolnice u kojoj je bila danima nakon brutalnog premlaćivanja. Nesrećnu ženu su kobne noći pronašli kako leži kraj puta, a meštani su kasnije za medije rekli da je izgledala kao da su je životinje napale, koliko je rana imala po celom telu. Odmah čim je NV izašla iz bolnice, njen otac je otišao u kuću, Zablaću gde je žena do tad živela sa Goranom i uzeo bebu o kojoj se, dok je pretučena žena bila u bolnici, starala Goranova majka. Goran i NV inače imaju 4 dece. Nakon hapšenja nasilnika brigu o deci preuzela je njegova majka. Nekoliko dana kasnije, 3 dece odveli su roditelji NV. Moja ćerka je obećala da se neće vraćati nasilniku kad izađe iz bolnice. Govorila sam i pre da nije za nju, ali znate već kako to ide. Ona je školovana i ima svoj posao. Deca i ona će imati gde i od čega da žive, rekla je Slađa, majka žrtve nasilnika. Kako je Blic već pisao, Goran V je početkom meseca upućen u specijalnu zatvorsku bolnicu gde biti podvrgnut psihijatrijskom veštačenju. On je nakon iživljavanja nad ženom došao kući i rekao svojoj majci, ubio sam je od batina. Međutim, nakon hapšenja u policiji se pravdao da je bio pijan i da se ničega ne seća. Ukoliko se dokaže njegova krivica, preti mu jedinstvena kazna zatvora od 15 godina zatvora, jer je Goran V stari znalac policije i već je imao zabranu prilaska žrtvi. Međutim, njih dvoje su uprkos tome živeli zajedno u kući u Zablaći. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan, najnovije vesti, zato nas zapratite.